Prilično davno sam spominjao razgovor između onog pobožnjaka Ibrahima ibn Edhema i jednog čovjeka koji je došao i pitao, kaže, mogu li ja, kaže, činiti grijehe? Kaže njemu, Ibrahim ibn Edhem može, ali nemoj jest od onoga što ti Allah dao. Pa kaže, kako ću? Tada mu Ibrahim ibn Edhem rekao, zar te nije stid? Jedeš od onoga što ti je gospodar dao, a njemu činiš grijehe. Pa dalje nastavlja, kaže, de me još pouči. Pa kaže mu Ibrahim ibn Edhem, ako ćeš već Allahu neposlušan biti, onda nemoj živjeti u njegovoj zemlji i na njegovoj zemlji. Pa kaže, kako volim? Kad je sve što ima Allahovo stvaranje. Pa kaže, zar te nije stid? Zar te nije stid da živiš na Allahovoj zemlji, jedeš njegovu opskrbu, a da si njemu nezahvalan? I kaže, onda mu je rekao i među zadnjim stvarima koje mu je preporučio, kaže, sutra kada melek smrti dođe, ti njemu reci, ja neću s tobom da idi. Kaže, kako će to? Ne može niko. Svakom je kad mu eđal njegov dođe, kad mu trenutak smrti dođe, u prvom danu njegovoga života ili u 101. godini njegovoga života. Ne bi. Nema. Wala yu'akhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Allah nikome ne daje odgodu kada dođe taj trenutak preseljenja. Kaže, kad ti melek smrti dođe, ti njemu reci, de malo, neću ja sad još da idem. Kaže, ko ne može to, Ibrahime? Kaže, ne može, kada melek smrti dođe, svako od nas mora svome gospodaru poći. Kaže njemu Ibrahim ibn Edhem, kaže, zar te onda nije stid da živiš na njegovoj zemlji, da jedeš od onoga što ti on daje i njemu se vraćaš ne u trenutku kojeg ti odabereš, nego u trenutku kada Allah odredi. Kaže, i da onda njemu neposlušan budeš. Mm-hmm.